Gledate Geekport muzike za imunitet. I večera smo na točkovima. Od Novog Sada do Smederevske Palanke ima jedno 170 km i mi smo se uputili ovde ne bi li nas ogrejalo sunce u ovim hladnim januarskim danima. U klubu Punk Rock Cafe večeras nastupa Sunshine. U nastavku pogledajte kako je bilo na koncertu, šta nam je rekao Bane Sunshine, a i kako je publika reagovala. Ćao, samo kratko da te pitam, šta očekuješ od večerašnje svirke? Super svirku, zabavu, džuskanje, da budemo mokri. Da li slušaš Sunshine od njihovih početaka? Da. Ta sam generacija. Da li imaš možda omiljenu pesmu? Kokain, Misli mene gone, Žaklina traži sponzora. Ćao, kaži mi, da li si prvi put na svirci Sunshine-a? Ne, nisam. Od kada slušaš band? Par godina. Da. I šta očekuješ od večerašnje svirke i da li imaš omiljenu pesmu i koja je? Fantastičnu svirku kao i svaki put do sad i nemam, svaka je dobra. A reci mi, da li si iz Smederevske Palanke? Ne, iz Mladenovca. Iz Mladenovca si došao ovde? Idemo na svaku svirku ovde u punk rocku. Znači ovde je dobra atmosfera i dobri su koncerti. Fantastična, bolja nema. Ćao, kaži mi, da li si prvi put na svirci Sunshine-a? Da, jesam. Ja sam 91. godište, slušali smo to kao klinci i sad smo došli da ispoštujemo band da vidimo kako to zvuči. Šta očekuješ od večerašnje svirke? Pa očekujem da bude kuvanje žestoko. Mislim, nadam se da ćemo morati sve prozore da pootvaramo, ovdje nećemo moći da dišemo. Ćao, kaži mi, šta očekuješ od večerašnje svirke? Da li si prvi put na koncertu Sunshine-a? Ne, bila sam i ranije. Pa očekujem dobar provod, kao u 90-im. Znači slušaš band od njihovih početaka? Da. Pa vidi se. Ta sam generacija. Imaš li omiljenu pesmu možda? Kokain. Ćao Bane, za početak da te pitam, prošla godina je bila relativno dobra za band Sunshine, vi ste imali nekoliko nastupa na festivalima što u Srbiji, što da kažem van granica naše države, imali ste i par solo nastupa. Kako je tebi prošla 2021. Kako je tvoje viđenje prošle godine? Pa što se toga tiče onako prijetno iznenađenje, zato što znaš, sve je bilo nesigurno i Exit u zadnjem trenutku su dozvolili da se dešava, Beer Fest u zadnjem trenutku su dozvolili da se dešava, Lake Fest u Crnoj Gori, u Nikšiću, isto ta priča. Tako da za dosta tih koncerata baš je bilo prvo iznenađenje da će uopšte da se svira, a onda se čeka da će stvarno da se svira. A recimo godinu dana pre toga bilo je još mnogo više zakazanih svirki, jer to je bilo neposredno poslije ovog našeg zadnjeg singla Dali sam, a tad niko nije svirao 20. Ali ovdje je bilo opet super i pogotovo što nekako za kraj su ispali ti par, kako se zove, klubskih svirki, kao u Novom Sadu i u Zemunu. Tako da je ekstra evo, sad nastavljamo ovde. Pred kraj prošle godine nastupali ste sa bandom E-Play na njihovom velikom beogradskom koncertu. Kaži mi kako ti je bilo i da li je moguća neka saradnja između Sunshine-a i banda E-Play?
Pa, saradnja je već postojala 2011. kad je izbačen taj singl za pesmu Vremeplov. Znači, tad sam ja gostovao i na toj pesmi i zato sam bio pozvan na ovoj svirci. A da će biti dalje, što da ne, super smo, lepo se slažemo, ali što da ne. To sam i htjela da te pitam, šta radi bend, šta radiš sa momcima, jeste u studiju, kako su vam planovi za neku budućnost? Kao i uvek, kad se radi kreacija, nekako mi je lakše da sam sam sa producentom ili eventualno sa nekim kad treba nešto da odsvira ili ne znam šta, da mi se ne rasproši zamisao s kojim sam krenuo u pesmu. Nemo baš neki ritam da me sad nešto juri, da moram da smiksam odmah album. Ne znam se gdje će da se pripuca u svetu, koliko je nenormalno sve. I onda mi to nekako me ne ubrzava, ali se nekako stvaraju i dalje nove pesme. Već imam i više nego što bih želeo za prvi album, već kada se radi drugi pomalo, da ne brzam sad u tim nekim pričama, vidjet ćemo kad će to biti. Važno je kad će izaći novi singl. To je trebalo, to se spremamo za mart mesec, i sad pitanje je s obzirom da nam je snimatelj bio bolestan i šta ja znam, ali u svakom slučaju, baš sam danas bio u kontaktu sa njim i gledamo da zakažemo taj dan snimanja i da se to montira, tako da u neko naredno vreme će izaći singl sa spotom. Hvala ti na toj informaciji, verni fanovi će se obradovati. Ajmo sad malo da se vratimo u prošlost, da te pitam koji su bili tvoji neki muzički uzori, šta si slušao kao klinac i da li se možda sećaš svoje prve napisane pesme i svog prvog nastupa u životu? Pa znaš kako, prvo sam slušao bio sam pod uticajem Burazira starijeg, 5 godina, i onda sam znao sve Johnnyjeve pesme na pamet i Talking Heads, Pretenders i tako, taj New Wave iz 80-ih, ali onda u nekom trenutku me pukao punk i onda kao Exploited, Sex Pistols i ne znam, još razni tu neki bendovi, ali od svih tih bendova nekako Exploited mi je najviše ostavio utisak. Izbegao si prva pesma i prvi nastup, da li se sećaš? Moj prvi nastup je bio kao Green Cool Pasi. I prvo smo se zvali Green Cool GBA, Đorđe, Branko i Andrej. Nas trojice bili najbolji ortaci, ali onda kako se zove, uletela ekipa, ne znam, Bogi, pa pokojni Vanja i Andrej, mlađi brat Mati, i onda smo bili već kao ekipa. Prvi nastup je bio u klub, ne mogu setim kako se zove, uglavnom stari Merkator gdje je, kako se zove, gdje je bio biskup Jugoslavije. I tamo smo bili u nekom kafiću i bila je ludnica. Mislim, kapiraš jer od jednog mog drugara, njegov stari brat komšija, je radio na 3. kanalu. I on je taj dan pustio vest na 3. kanalu da će da imamo nastup. I sad ja kapirao sam, bit će 20, 30, 50 ljudi iz bloka, ako dođe, ako 100, ne znam koji 100 će da dođe. Jer ja sam, samo jedna pesma se puštala u to vreme, prva pesma je bila Kaluđerica mira, koja sam puštao u demo, koja se puštala na demo listi na radiju B92 emisija Ritam srca. I brate, 500-600 ljudi. I onda je to tako trema bila, a bili smo svi sa Sronjačom, Orvači i to. I onda smo se spustili dole stepenicima niže. I onda smo, da bi izbacili tremu, onda smo krenuli se šutiramo i udaramo pesnicama i sve snage, ja i Andrija Đole, među sobom, do te mere dok nas nije jako krenuo, da nas boli to što se udaramo, da nas krene pažnja od ludnice koja nas čeka gore, i onda smo izašli na nastup. I tako. Kaži mi, šta misliš o trenutnoj situaciji u Srbiji što se tiče muzike i kako je po tom mišljenju rap scena u Srbiji trenutno? Pa, znaš kako, iskreno, odavno ne pratim rap scenu. Znaš, negdje od 2011. Bio je neki, kako se zove, neki hip-hop festival
i mi smo svirali baš mnogo 2011. Znači imali smo, to mi je godina u zadnjih 2 decenije kad smo ne znam, imali smo oko 30-40 nastupa, nenormalno. I negdje za kraj kao je bio kao hip-hop festival negdje u Beogradu i ne znam, ja sam se jako razočarao. Lično, super su mi bili bendovi koji su nastupali, ne znam šta, ali sam samo provalio da su se okrenule generacije. Znači, kad su bile grupne svirke, da kažem, samo još 95. i 6. ili 4. kad su bili Robin Hood i ne znam, da ne nabrajam sve, to je bila ludnica, svi su skakali, a sad nekako stoji odmeravaju ti. Znači, on je bitan da ti meni pokažeš kao, a ja ko imam patike i kao naš, koja duks. I kad se ja provalio taj odnos, u odnosu na sve koncerte ranije koje smo imali u smislu gde je rock'n'roll scena, gde je ludnica, gde je šutka, gde je radost, gde je i dođeš ovde ti neko odmerava. I sam onako, bilo mi super da vidim Pretty BG, da vidim, ne znam, Bad Copies i nas matore tu koji smo bili ali kao, samo sam, nikad više hip-hop u Beogradu, kao. Nemam potrebe, imamo puno, ne mislim u smislu nastupa, sad je Beer Fest bio ekstra, neki od organizatora kažu da je jedan od najvećih nastupa bio naš i kao, stvarno obožavam, mi smo zato i crossover band, mislim, nismo čisti hip-hoperi. Ja čujem s vremena vreme da izađe neka super pesma i meni je drago, pozdravljam LTD-FM, Live to Die for my music, i stvarno mi je super da čujem da postoje dobre pesme i da ima šta da se čuje, da postoje dobri izvođači, da ne znam šta. Gotino mi je kad čujem dobre matre, gotino mi je kad čujem dobre lirike, gotino mi je kad čujem način na koje izvode to. I kao stvarno, zato kažem, LTD-FM su me oduševili sad skoro, prije neki dan su pustili neku pesmu, 2 neka ortaka repuju. Evo sam plakao od smeha sa nekim forama, duhoviti su i dobro zvuče. 2023. godine band slavi 30 godina postojanja. Ja znam da je rano, ali mi novinari moramo da pitamo da li planirate možda neki veliki koncert povodom tog značajnog jubileja? Znaš kako, nevezano od toga, kad se radi takve neke stvari, mora da se osjeti da je to pravi trenutak. Pravi trenutak će biti kada izađe novi album i da uhvatimo ipak neki ritam sa izbacivanjem singlova kao najava za taj album. Prvi već bio Da li sam, sad se radi za pesmu Arija M i kapiram da ću možda izbaciti još jedan singl dok ne bi izašao album. Ja kapiram da najkasnije bi izašao možda baš za Dan zaljubljenih, kao što je nekad bila neka tradicija. Kad se još malo zahukta ta priča, onda bi radili neki veći samostalni. Bila je neka priča da sviramo za, kako se zove, Iceburn i mi, da napravimo solo koncert na Taš, znači Tašmajdan. I to je neka super ideja, jer to je jedna otprilike, to je vrlo slična publika, I oni su crossoveri, mi smo crossover, oni su crossover više reggae i sa jakim džitrama, mi smo reperi sa tim metal ili hardcore gitarama i live bandom uopšte. Tako da, Ajko je inače bio prvi član Sunshine-a i inače onako ume da uleće, svirao je skoro pre neku godinu. Dobri smo i kao odatle i ta ideja. Tako da možda nas ta ideja preduhitri u smislu nekog velikog događaja. I evo za sam kraj da te pitam, koji je neki najvredniji savet koji si ti dobio u životu i kako bi ti lično posavetovao mlađe generacije koje dolaze? Mudro, brate. Ne treba se zaletati.
i znači samo mudro izvoditi svoje poteze, da korak po korak i kad vidiš kad je pravi trenutak za nešto, tad istupiti. Priprema je jako bitna u svakom smislu reči, što u osnovi u kreaciji pesme, i realizacije, tako isto i vezano za live nastup. Sa nama je Rele, vlasnik kluba Punk Rock Cafe u Smederevskoj Palanci. Ćao Rele. Ćao, čao. Kaži nam nešto više u klubu, koliko godina postoji klub? Klub je krenuo sa radom 2016. godine, znači to je 5 godina sad postojanja u jednom malom klubu i to je počelo da bude super. Neka ekipa stara je krenula da se skuplja, međutim to je bila neka stara kuća gde je vlasnik prodao tu gajbu i mi smo rešili da nastavimo dalje i onda smo došli ovde i kao ajmo nešto ozbiljnije da radimo. Tako da je to sve krenulo nije s čega, što se kaže, otvorili smo klub Ranko i ja i Sixpacka, gitarista, zajednički snagama gde su nam pomogli drugari, bukvalno nismo imali ništa. Znači, sve što smo imali iz naših stanova, soba, postere, sve smo to doneli da bi to ličilo na nešto, da to bude okej. I vremenom polako ulagali u klub i došli smo do ovde gde smo sada. To je to, tako da mislim da smo napravili neku priču u ovom gradu. Kaži mi, evo za kraj, neki planovi za... Za dalje? Da. Ovako, imamo u martu Kelte, radimo, imamo Bijesove 23. aprila i imamo prvomajski neki rock'n'roll uranak koji ćemo praviti po zastavu punk roka. Još ne znamo šta će biti, ali bit će 2 dana dobre svirke, sigurno u Palanci. Kaži mi kako ti je bilo na koncertu? Odlično, odlično. Imao si sreće da uhvatiš palicu, sviraš bubnjeve inače? Imao sam, dao mi je bubnjar, poklonio. A da li ti sviraš bubnjeve? Pomalo, gitaru više. Super je bilo, odlično, znači konačno... Koliko puta ste slušali Sunshine u životu? 5-6 puta, malo u Beogradu, malo u Palanci. Dolazili su ovde češće, imaju publiku dobro. Odlično su. Kaži mi kako si se proveo na koncertu? Veoma dobro, misleći na prethodnu postavu, ovo je bilo mnogo dobro iz razloga što je nova postava i samo je Bane tu od stare postave. Energija je sjajna i ne znam šta vam kažem, dobrodošli u punk rock klub Smederevska Palanka. Bilo je full, mislim, starije pesme su baš bile full. I treba da sviraju starije stvari, ove nove, naša omladina ne zna, ali zato smo, znači, za ove stare, to je to, vraćate u detinjstvo, ubija na mestu, znači, da. Od 95. Ljubavna likvifakcija, album, znači, to je to. Pratimo Sunshine, 25 godina i više. Ćao, kaži mi kako si se provela na koncertu Sunshine-a? Ekstra, dodirnula sam 90-te, znači, ne mogu više da opišem, prelepo bi bilo, stvarno prelepo, do kraja, znači, cijela svirka. Kažem, došla sam ovde, platila sam kartu, nebitno, da dotaknem 90. iako nisam imala prilike, ali sam pipnula i rekla sam dragom Banetu, dotakla sam 90. i to mi je jako, iz srca. Kako je vama bilo na koncertu? Meni je bilo super,
Drago mi je da ste prvo vi došli iz Novog Sada. Ja sam suvlasnik ovog kluba, 5. godina sa Goranom. I videli ste kako funkcionišemo u ovoj krizi. Nadam se da ćete pamtiti dobro ovo večer. Imamo Fantoma sledeće subote, pa imamo neku lokalnu priču, pa imamo tribut Metallica. Ali vidjet ćemo dalje. Gledali ste Geekport muzike za imunitet. Zapratite nas na društvenim mrežama i YouTube kanalu. Vidimo se nekom drugom prilikom.